Mic, dođi. Dođi. Znači, polako dolazite kod nju, ok? Dođi, Mic, dođi. Dođi kod mene. Ne? Morat ćemo baciti dekor nešto na nju. Dođi, evo ide kod tebe, polako. Dođi, papa ti, dođi. Ne, nema agresivna. Dođi, Mic, dođi. Daj malo ruku, probaj. To je moja. Dođi. Okej? Ćemo probati opet. Dođi, Mic. Da te David pustio vani, ha? Ne, David. Kako ćemo je sad uloviti? Nemoj šuškati, David. Daj ruku i uzmi u ruku. Daj lopaticu. I onda je poklopi. Jako je teško. Hoćeš da ja probam? Ok, nepoznano. Dođi. Samo drži lopaticu pokraj hrane. Tako. Malo bliže prema njoj i onda je poklopiš s rukom, ok? Hoćeš da ja probam? Jesu. Ok, pobjegla nam je Mic. Davide, šta si to radio? Mic, dođi. Probaj uzeti s rukom. Dođi na lopaticu. Ne, loviti, onda će bježati. Ne možeš ju loviti. Ona ti se mora popet na lopaticu. Ajde, neka tu pored hrane. Mic. Može ja staviti ovako? Da, neka može. Polako, vidiš da ona hoće kod tebe. Daj ruku, polako spusti ruku, nek se popne na tvoju ruku. Ajde. Dođi, Mic. Evo iza. Dođi kod Danijela svoga, dođi. Dođi, Mic, dođi. Mi radimo ovo jako teško. Dođi, odi ovo. Ok. Odi gore, hop, Mic, dođi. Dođi gore, hop. Danijel, primi je lagano u ruku, ajde. Sa dvije ruke. Pusti lopaticu u jednu ruku, primi drugu. Ne, Mic, dođi. Dođi kod svog Danijela, dođi. Dođi, Mic, dođi. Ja. Odi kod Danijela, ajde u lopaticu. Makni s druge strane, bar vidi hranu prvo. Dođi. Kud si pobjegla? Odi kod Danijela, ajde. Dođi. Mic, dođi. Dođi kod Danijela, ajde. Odi gore, hop. Danijel, požuri prije nego što se najede. Sad, uzmi je s rukicom. Tako, ne da ode više ispod kauča. Danijel, zablokiraj joj put sa rukom. Sa drugom... Kako? Da ja ću, ne može.